Članovi Policijskog sindikata Srbije ponovo prete štrajkom. Posao im je težak, a plate male. Policajci će opet na ulice, ali ne da regulišu red i mir, već da se bore za svoja prava. Kažu da teško žive i da je svaki pokušaj da se Ministarstvom unutrašnjih poslova reše svoje probleme, bilo dijalogom ili protestom, bio bezuspešan. Vi sami znate da kod nas i dalje se ne plaća taj prekovremeni rad, noćni rad, rad u vreme praznika i ostalo. Sve je to jedna polazna osnova za dalje rešavanje naših problema. Većina policajaca je skoro stalno u opasnosti. Posebno su ugroženi kada su veliki skupovi poput protesta i utakmica u pitanju. Policajci taj dan rade i do 18 časova, znači uveče do 23 do 24 časa i odmah narednog dana su na rasporedu od 07 časova. Znači samo 7 časova imamo za put do kuće da se odmorimo i se vratimo. E, to se ne evidentira, to se ne plaća. Iako je policajcima dozvoljeno sindikalno organizovanje i pravo na štrajk, takve aktivnosti se ipak kažnjavaju. Sindikat je letos podneo tužbu protiv Ministarstva unutrašnjih poslova zbog nebrige prema svojim zaposlenima. Ali umesto odštete, predsednik sindikata Veljko Mijailović dobio otkaz. Policijski sindikat Srbije najavio da će se pridružiti protestu drugih sindikalaca u novembru, ukoliko vlada donese odluku za zamrzavanje plata svima koji primaju plate iz budžeta. U sve naše pokušaje u MUP-u niko nije želao da komentariše optužbe sindikalaca. Svetlana Milenković, Fox televizija. Danas je svetski